Šta radiš u slobodno vrijeme video? Bacam petarde. Lečetaka i bicikleta, osjećam kako je napeto. Dok jutro stiže, ti sve si mi bliže, saplet. Ćao, ćao, odgovaram svima. Sedim u šorcu, a u nosu mi je slina. Priznajem ti sve, priznajem pred svima. Ma pitaj me šta ima, ma sve što te zanima. Posle dolazi drugarica, danas ne stajemo. Čim bude stigla, odgovaramo zajedno. Da vidiš samo kako lepo dupe imamo. Za 20 minuta počinjemo da se snimamo. Kriveljim se samo i svima zvučim zabavno. Mozak 10 evra, al za mene je ponabavno. I svima jesam krava, samo nisam sebi. Jel se kaže ljubav, jel se kaže samo jebi. A zašto si sa Petrom, onim iz 7.2? Zato što ima pare, ali mnogo mi se đa. Nema šanse da ti odgovorim, nemoj da se mučiš. Ajde na četciso jedna, al ne ovde da se kučiš. Napravi askja, ne znam šta više čekaš. Ima ga svako i baš super je pleja. Možeš da pevaš i da se zezaš satima. Svima si retardali, koga to zanima. Napravi askja, ne znam šta više čekaš. Ima ga svako i baš super je bleja. Možeš da pevaš i da se zezaš satima. Svima si retardali, koga to zanima. Aj, pitajte, dosadno smor. Pravila sve ocene, samo ne iz tehničko. Sa Snežom sam okej, sa Suzom tu i tamo. A najbolji drugovi su mi Dragoslav i Janko. Bila sam mnogo i ne znam gde mi glava. Na jesen polazim u 6, ja pre 4 ne spavam. Probala sam sve, još samo travu nisam. A u svom odeljenju najbolji kurac si sam. Jel istina da te jebo tvoj komšija Marko? Ne, to nije istina, hajde beži tamo. A to što brišeš pitanja i postavljaš ih sama, vidiš šta mi rekao, jel čuješ ti mama? Čuje, sad ću odgovorim. Jeli bre Petarko, koji si jaj govori? Ti je za moju čerku da pričaš da je kurva. Izvinite gospođo, ali počela je prva. Napravi askja, ne znam šta više čekaš. Ima ga svako i baš super je bleja. Možeš da pevaš i da se zezaš satima. Svima si retardali, koga to zanima. Napravi askja, ne znam šta više čekaš. Ima ga svako i baš super je bleja. Možeš da pevaš i da se zezaš satima. Svima si retardali, koga to zanima. Po hiljaditi put vam kažem, ne opterećujem se debilnim ljudima. Brate, ti da sam kurva, lično moja stvar, brate, jesi ti jebeš? Ne jebeš se, brate, jebem se ja, šta? Tvoja lijepička, pa nije, brate, moje, šta se opterećujete time uopšte? Budite i vi, brate, kurva, kecite se vi ako mi je merak, šta drugo da vam kažem? 야라 감미면전 친간 저게 뭐가 진지요야 게로야 반지노 이니지요 구독 그만해 주시네 빠지도세